Od malena sam volela da budem plastični hirurg. Ja sam pričala od uvek, ukoliko ne budem bila plastični hirurg, volela bih da budem u stvari kosmonaut. Kosmonaut je moja prva želja. Uvek su mi bile želje nerealne. I u to vreme, u Prokuplju, gde sam rođena i odrasla, želja biti plastični hirurg bila je ravna želji da budete kosmonaut. Nije se znalo u to vreme šta je realnije. Tako da moja ljubav prema plastičnoj hirurgiji je bukvalno još od malih nogu. Ovako, ja sam bila neko ko je bio dobar đak i neko koje je trebalo samim tim završiti fakultet, a medicina i konkretno plastična hirurgija je jedina grana u medicini koja je vezana sa umetnošću. Znači, to je jedina grana, jedini deo medicine koji vam dozvoljava da imate taj umetnički duh i da malo svog umetničkog duha unesete u svoj posao. Ja potičem iz porodice gde roditelji apsolutno nemaju nikakve veze sa medicinom, tako da je to u to vreme bila možda još jedna teža stavka, ali ako ste dobar đak, ako vredno radite i pošteno, moguće upisati medicinu i tekako. Tako da sam bila na prijemnom ispitu među prvima na rang listi. Iako u to vreme se pričalo, to je bilo davne, ne znam, 93. godine, pričalo se kao ne, nije moguće upisati medicinu ukoliko niste dete lekara, ukoliko niste profesorsko dete. To u to vreme apsolutno nije bilo tačno, jer ukoliko ste vi dobri u onome što radite i te kako možete postići uspeh. Što se tiče fakulteta, moguće je završiti fakultet radom, inteligencijom naravno, pre svega radom. Teži je možda život, ako vam roditelji nisu tu gde ste studenti, jer to nosi neke druge obaveze, neko ranije sazrevanje, neko ranije odvajanje, neku odgovornost, jer nikada neće shvatiti neko ko je studirao pored svojih roditelja, bilo je to u Nišu ili Beogradu, šta znači da kada dođete sa vežbi, kada dođete sa predavanjem, mora da mislite i šta ćete da jedete, kako ćete oprati stvari, ispeglati i sve ostalo. Znači, vi niste onako bezbrižni kao što su ljudi koji imaju, odnosno studenti koji imaju tu prednost, e sad za neke stvari je prednost, za neke stvari je mana, da su za vreme studija u svojim domovima sa svojim roditeljima. Da ne moraju da čekaju, 93. godine je bila jako krizna godina, bila je jaka finansijska kriza, da se bukvalno svako od nas koji je došao sa strane, došao sa jednom svojom torbom, bilo ona roze ili brown, svako od nas imao neku torbu koju je čekao na autobuskoj stanici. Meni ništa nije bilo teško. Meni je čak bilo lakše za vreme studija, jer kad ste srednja škola, pogotovo gimnazija bilo koja, tada, bar za mene, nikada ne znate kad će profesor da vas pita. Vi svakog dana morate da budete spremni za sve predmete. Meni je mnogo bilo lakše studiranje, jer znate kada vam je ispit, kada imate kolokvijum, sednete, spremite to, naučite sve to, date ispit i to je to. Tako da studiranje, što se toga tiče, nije bilo teško. Što se tiče estetske hirurgije, plastične, rekonstruktivne estetske hirurgije, apsolutno potrebno je znanje, potrebno je iskustvo, potrebni su kilometri operacija, stajanja. Nisam slučajno operisala vene skoro, ali je potreban i talenat i dar da ono što znate primenite u praksi. Prve operacije su bile jako stresne za mene, iako su to krajnje smešne i neozbiljne operacije. Neozbiljne, nijedna operacija nije neozbiljna, ali te prve operacije su bile jako stresne, jer svaka operacija, svaki posao za osobu koja je odgovorna, jeste stres. Ja kažem, postoji sindrom lošeg studenta. Što se tiče operacije i bilo kog posla, bilo privatnog posla u medicini ili ono koje nije privatan, postoji sindrom lošeg studenta po meni. Onaj ko ne zna šta može loše uraditi,
on mnogo konfornije upada u mnoge priče, u mnoge operacije, ne razmišljajući šta može loše biti. Tako da prve operacije i svaka teža naredna operacija i te kako su bile stresne za mene. Stresne u principu da vi kada odete kući nećete spavati mirno, razmišljat ćete da li je sve u redu, da li ste sve uradili kako treba. Kada vam zazvoni telefon i vidite pacijenta, prvo prođe kroz glavu otprilike ne do bog šta ti majka i doktor misli. I kada čujete da je sve u redu, onda ste mirni. Tako da je to taj stres koji nosi hirurgija sa sobom. Znači, treba mnogo kilometraža i mnogo godina da biste sebe nazvali i da bi uopšte neko postao zreo plastični hirurg. Praćenje trendova i usavršavanje apsolutno neophodno. Razlika je velika i u plastičnoj hirurgiji i u trendovima. Tako da svakako je neophodno usavršavanje, ali ono na što bih bacila akcenat, neophodno usavršavanje ne samo u plastičnoj hirurgiji, usavršavanje je neophodno u svakoj grani, u svakom zanimanju, ali usavršavanje uz dobru osnovu. Ne možete se vi usavršavati za nešto, a da niste prošli ovaj razvojni put od početka do kraja. Jer vrlo često estetika je jako primamljiva. Jako primamljiva grana medicine, plastične hirurgije isto je jako primamljiv deo hirurgije, ali ne možete vi raditi intervenciju estetske prirode ukoliko niste prošli razvojni put od jednog šava na posečenoj koži, preko skidanja mladeža, rekonstrukcije manjih defekata na licu, na telu, transplantata kože. Dok dođete vi do estetike, treba da postoji neka kilometraža u operacionoj sali.